fantastičan prolazak Baka. Nije uspio to kapitalizirati pred Kunom. Da, sjajno je prošao jedan slalom od Brendana Baka. Fantastično, kroz tri igrača čak. E, sada je krenulo Bošnjan Groznik, naravno je tamo. Bošnjan Groznik i Curtis Frazier. Njih dvojica su se zakačili, bili čini mi se i ranije. Jesu, da, ali to je... To je ovoga... Sad je to Groznik, prešlo mu je to u naviku malo previše. Bilo je... To je sve dobro i zabavno dok...